Da. Aha, ja. Evo idem. Evo idem, neko me hvali, pa da slušam malo kako hvale mene moju ženu. O, Darko Seretlek! Seretlek! Kako si, Mađarice? Dobro sam. Da, jako si lepa. Moram da kažem da su tvoji posteri u prirodnoj veličini u tom izdanju svuda po Železniku i Žarku i tom kraju, Čukaričkoj padini. Pa, s obzirom da nisam porasla ni malo od kad sam se rodila, to ti je to prirodna veličina rođenja. Znaš, uradili te ono od balone, znaš kad se nadalo pa kao ona ruka, kao sratite u restoran, dođete ovde. Tako matora u ovoj suknji. Welcome. Da, welcome. Matora, ajmo odmah direktno, ti si neko ko je bez dlake na jeziku, zbog čega Žana Omnija nije zaslužila da joj pružiš ruku? Pa, zato što sam htjela na taj način da joj pokažem da, mislim da je stavim do znanja da nećemo imati nikakav kontakt, nego sad idemo sa strane da pričamo i to. Mislim, ja da ti kažem, ja i Žana se eto poznajemo i izašla mi je u susret, eto svi znate celu priču sada, ali prosto imaju neke stvari koje neću ni pokretati tu temu, znamo Anita i ja, zna Žana, mislim da je najbolje i najispravnije da nemamo nikakav kontakt, ali isto tako Darko od mene neće dobiti ni jednu niti ružnu reč, niti provokaciju, niti imam potrebe za tim, samo imam eto ispoštovanja prema Aniti i naravno prema našem braku, jednostavno neću da imam nikakav kontakt, mislim da imam pravo. Matora, ja razumem da nemaš kontakt, da nemaš priču, nećete se ni družiti, ni pušiti cigaret, ali da ne pružiš nekom ruku, stvarno me od tebe iznenadilo to. Da. Ne, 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 svakog, pa i da mi nisi rekla ne. A mogu, brate, ne mogu da se skoncentrišem uopšte. Ne može prolaze svaki test, kao da autoput, a ne satan. Čekaj, te čujem. Darko, kao da autoput, samo zabranite pušenje, molim vas, Darko, evo. Hajde više, jebo. Mogu bi da sedneš za skoče. Ajde, izađite napolje, vi koji se svađate, pustite nas da pričamo. Matora, izvoli. Evo, Anita kaže, ja sam ti rekla. I da mi Anita nije rekla, mislim da je to najbolji način, jer sad kao lažno neko pružanje ruke, pozdravljanje, posle odlazak sa strane, da pričamo, zašto ne. Matora, kapiram, znaš šta treba? Mislim, sad ja razmišljam, nisam nikada bio u toj situaciji, možda nemam razumevanja zato za tebe, ali sad razmišljam šta bi čovek trebalo da mi uradi, da mi pruži ruku ovde i ja kao, znaš, ovako da gledamo. E, pa sad ću ti reći, s obzirom da sam ti prošle godine na intervju vrlo si onako iz mene izvuko to onako ortačke, što bi se reklo, ko da smo bili na kafici kod tebe, pa ono, baš sam bila i previše iskrena prema tebi i otvorena, dobro je što mi... Ne može da bude iz realitija, nego, znaš... A ja pričam ovdje nisam trudna, to su gluposti. Ne, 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 kao povezivanje, kao da taj datum ne može da bude iz realitija. Da je neko s nekim ikada bio kontaktu za dve sekunde. I onda su mene povezali. Sam ja tela da ne kažem. Ja ste mi smjela u facu, Marko, jesi ti normalan? Pa ja znam, ja sam vidio ko tebi odmah da si imao. Ali Miža, nisam tjela kažem o tome. Ma nije to poenta uopšte, nije to, nije sam izolira nego što. Kako da mu kažem? Kako, brate, mu kažem? Čekaj, gdje ste mi nestala muda, šta kako da kažeš? Brate, ti ne znaš kakav je ovaj dečko i šta je ovaj dečko? Kakve veze imam, druže? Pa si Bog otac, znaš šta? Vidiš šta sam ja još razmišljala, ti si mogla, druže, i da pretpostaviš, možda dečko je sto puta bio u realitiju, znaju ga, ti si mogla i Terziju u nekom trenutku da kažeš, da si ti bila... Ti si znala, ti si znala. On je dečko bio prošle godine ovdje. Znam, ali... Mogla si da mu kažeš potencijalno ljude koji bi eventualno mogli da uđu, da se stvar, ne želim da pričam o tome, moraš da me razumeš, u smislu, ne želim prosto da pokrećem te stvari. Ne želim, brate, svake godine ja da pričam, svake godine da se ja dičim što sam iskrena, da se ovdje natežem sa ljudima, da bude, eto, reći ti, dogodile su se dve stvari. Jedna je prošle godine koja se desila u Zadruzi i kad sam izašla nije bila istinita. I druga stvar koja se desila nedavno, koja je meni... Ti je punila Žana glavu s nekim informacijama, ispostavilo se da su lažne, šta? Pa, otprilike tako, eto. I prosto ispoštovanja... Znači, s nekom namerom je to uradila. Meni Anita nije veza, meni Anita nije kres kombinacija. Odlučila sam se, ne da je najgora na svetu, moja je, i žena je moja, ona mi je ovde sve i bit će mi i napolju. I, naravno, moja je njena porodica, ali prvo smo ja i ona i Aleksej na prvom mestu, što je normalno. Ona, ja i Aleksej, tako da neću, ali opet imam potrebu sada, pošto neću pričati sa njom sa strane, da je kažem da niti od mene, niti od Anite, nema razloga, kako ti kažem, za svađu, niti za provokaciju, niti bilo šta, samo prosto, eto, ne želim da nikakav kontakt imamo ovdje. Ako me bude nekad došao do nekog peckanja, nečega, naravno, da, Bože moj. Evo, odmah je Anitu bih podigao. Anita, dobroveče i tebi. Zbog čega si ti uputila, da kažem, tu instrukciju Matoroj da joj ne pruži ruku?
Pa dobroveče, eto, pa meni je zasmetalo najviše ta situacija koja se desila napolju i smatram da... A šta se desilo napolju? Ajde da pričamo otvoreno, šta? Pa nebitno, pa mogu da kažem ono kroz redove da je Žana je malo više popila i da je na neki način prišla malo više Jovani, što... Ja nisam... Da, sad pred ulazak, tako da meni je to zasmetalo i smatram, a i znam da se Jovani sviđala Žana, tako da ne želim da Jovani ima kombinaciju, dobro, ja te razumem, da, komunikaciju sa nekom devojkom, ženom sa kojoj se sviđala. Prosto mi to smeta. Sad, ne zanimaju me te priče koje je bilo prošle godine i to pred ulazak, ali eto, najviše mi smeta to što je bilo tad, kad četvorka, nebitno. I to je to što meni najviše smeta. Da. Dobro, meni si ti jasno skroz, tako da... Koja god devojka da uđe da kaže da je Jovana, da je Jovana bila zaljubljena, da je sviđala, neće imati komunikaciju sa nama i to je to. Da. Ništa više od toga. Dobro, Nita, hvala ti. Volao bih da čujem kako to sve izgleda i zvuči sa Žanine tačke gledišta. Žana, dobroveče i dobrodošla u Elitu. Dobroveče, Darko, poštovanje. Poštovanje. Ja nisam do ovog momenta uopšte bila u toku da sa nekim nisam u korektnim odnosima i u dobrim odnosima. Okej, poštujem njihov vid veze, poštujem tu ljubomoru. Ne moramo da imamo nikakav kontakt i ne moramo da imamo nikakvu komunikaciju. Žana, odmah morate te pitam, jel si muvala letos Matoru? Ne, nisam uvala. Nabacivala se, šta? Dakle, svako vidi situaciju na način na koji on želi da je vidi. I svoje tačke gledišta. Definitivno, sa moje tačke gledišta ja ću se ponoviti. Sam rekla da o Aniti neću reći ni jednu ružnu reč. Samim tim kad bi o Aniti govorila kao o osobi mojih godina, ponovo ću se ponoviti u studiju. Sam pričala na tu temu da sam ja godinu dana starija od Anitine mame i da apsolutno bih se osjećala kao da komentarišem vršnjakinju svoje čerke ili ti svoju čerku. Tako da Anita od mene neće dobiti šta god mi rekla u ovoj zadruzi. Koji vam je kurac, bre? I kako god se bude ponašala, mogu pričati sa Anitom na osnovi onoliko koliko ima godina. Tako da može mi reći šta želi. Tu noć se ništa nije desilo da sam ja bila informisana, jer sam ja u više navrata čula... Izvini, Dare, kao što teo si nešto da kažeš, pa te prekidam. Ne, kaži, kaži. Kao gledalac sam čula u više navrata da se nešto spekulisalo na tu temu, da se ponovo nešto desilo na rođendanu. Pozdrav za Tami ovim putem, gde sam je ja kontaktirala spolje i pitala Tamaru, da, našu zajedničku prijateljicu, drugaricu. Pozdrav za nju ovim putem. I da postavim pitanje da li smo mi bile na istom rođendanu. Dobro. Dakle, ja sam na tom rođendanu kao i svake godine proteklih 10-15 godina dolazi sa svojim bivšim mužem. Proveli smo se fantastično. Ne vidim da je bilo išta loše. A ti je rekla Tamara nešto? Ne, apsolutno ništa. Evo, pošto sad Žana je pokrenula, pa sad ja da kažem. Da. Upravo je Tamara... Ne, ja sam zvala da pitam, da. Evo, upravo je Tamara ta koja te je sklonila. Bila je situacija, ja nisam... Alo, ljudi, šta? Ja neću pričati. Ajde, ljudi, tišite se iste sekunde, molim vas. Šta, je li vas toliko uzbudili ulazci ili nešto, ne razumem? Molim vas, utišite se, nemojte da izazivate velikog šefa i da vas kazni. Mator, izvoli. Eto, mi smo došli kasnije kod moje kume Tamare na rođendan. Kako se zove, Žana je već bila tu. Njen bivši suprug je izlazio u tom trenutku. Pozdravio se, sedelo je naše društvo, nije ni bitno ko. Gde smo Anita i ja sedeli, gde je Žana u par navrata, jeste malo više popila, došla i krenula je mene onako. Prvo smo se pozdravile normalno, nikakav problem Anita nije napravila što smo se pozdravile. Međutim, ona je krenula mene da grli i to, pa onda njen ono, a nećeš da me zagrliš, da bude na valentno, šta? Tako je, Aniti je bilo apsolutno neprijatno. U tom trenutku je baš naišla Tamara, zamolila te, sklonila te. Gde si ti posle došla kod mene i Anite, pozvala si nas na rođendan kod tvog druga, kako je on tad slavio neki drugi rođendan. Ti si nas pozvala, gde te Anita zamolila. Čak iskreno Anita joj reč jednu nije rekla. Tamara je ta koja je reagovala, koja je sklonila. Žana je posle toga prišla, otišla je kući. Stvarno je bila neprijatna situacija, nije bilo, kako ti kažem, muvanje, ali eto, ako smo se već pozdravili, nema potrebe da me grliš, nema potrebe tri puta ti kažem nemoj molim te Žana, nemoj molim te Žana, tu mi je žena, neprijatno je. Eto, bilo je, malo je bila navalentna. Ja znam, Žana je generalno tako, da li se obradovala, da li je ovako, da li je namerno, kako god je bilo. Eto, Tamara je u tom trenutku reagovala, ispoštovala je Tamaru. Kad je odlazila, eto, pozornost, mi smo to samo iskulirali, a niti je to naravno zasmetalo. To je to, smatram da je ovako najbolje.
poštovanje iz poštovanja prema Nitima, da sam ja Niti rekla da je žena kako god, šta god bilo, da je žena neko ko neće, kako ti kažem, namerno potpaljivati ili nešto raditi. Kako god, šta god bilo, ti znaš da meni prošle godine šta si mi rekla, ja sam za Nitu proverila to napolje, pitala, istražila, jer ja ne bi mogla da budem znači, sa Nitom. Znači, ona tebi punila glavu šta? Protiv Anite, da se Anita bavi nekim stvarima, šta? Pa, ja sam ne, Darko, izvini što te prekidem, ja moram da prekinem, ja nikome, Darko, nisam punila glavu. Ne, samo ste žena, ovako, žena šta god da zna privatno bilo kom učesniku od, iz spoljnog sveta, žena to ne bih rekla u životu javno. Žena se ne bavi tuđim životima, žena nije novinar, ukoliko postanem jednoga dana ili budem trebala se bavim tim poslom i tekako ću istraživati. Žena apsolutno ne zanimaju tuđi životi, nisam želala da uvredim Anitu. Možda sam prokomentarisala nešto i nešto što mi je neko rekao ili sam bila svedok nečega, to nije značilo da ja želim bilo šta loše ovoj devojci ne, da kažem. Da, ja sam ili da je uvredim, ili da sam izvinim što te prekidam, ili da sam imala neku lošu nameru. Socijalnu to neki tvoj sigurno prijatelj imam, koji je bio Darko, u nekom odnosu sa imamo paženje, ne, imamo paženja na rođendanu koji na svakom, ja nisam bila pijena, ja sam popila, sam kolima otišla sa tog rođendana na sledeći rođendan. Ja jesam društvenija, ja volim da zagrlim meni dragi ljude. Čekaj, drugo, Žana, ti kad si pozvala, kad si pozvala Tamaru i pitala, čekaj, ovi nešto pričaju, sam ja radila nešto na tom rođendanu, šta je bilo, šta ti je rekla Tamara? Apsolutno ništa. Ne, nego sam se nasmijela. A tebi kaže ništa, a ovo matora kaže da je videla kuda to vodi, pa te sklanjala. On je otišao pre mene, zna je to. Evo, ako ti znači nešto, posle toga nas izvela zajednička prijateljica, posle nas je izvela Biba lepo i objasnila je Aniti da si ti generalno takva, da ne uzima za zlo i Biba je ta koja je smirila Anitu i Anita ti jednu reč nije rekla tada, ako meni ne veruješ, ja ti kažem... Ne, ja verujem to, kako da ti ne veruješ, ja ti sam bila akteri na tom rođendanu. Ali ja ti kažem da jesi bila za nekog koji je nešto imao i to bila je na Valentinu. Postoji mogućnost, Darko, da sad Anitine i njene tačke gledišta jesu. Bila je na Valentinu, ona je meni draga osoba, može da priča šta hoće. Ne moramo da pričamo nikada, ja protiv ove žene nemam ništa. To što sam drugarski nekog htjela da zagrem ili na rođendanu gde sam bila vesela, ne vidim nikakve loše namere i konotacije na tu temu. Nemam ništa protiv njihove ljubavi. Naravno da mogu da razumem. Upravo to sam htjela da kažem. A šta si, Žana, načula? Ima drugačija shvatanja. Šta si načula? Sačekaj, samo molim te. Šta si načula to Niti pa si tako prokomentarisala Matoru, a Matora crsunjoj radi i izašla napolje, proverila i videla da si je lagala, kako je rekla. Darko. Ja i da sam rekla nešto vezano za Anitu, ja sam mogla samo isključivo da otvaram usta i njoj, to da kažem u četiri zida. Tako je, ja tako to ne bih komentarisala, sve i da znam o njoj, o Žiki, o Peri, o Miki, ne, bilo šta iz privanog života, ne iznosim i ne zanima me. Pa viš da makar kaže da si rekla. Meni je rekla u čet, kao što je rekla u čet, nije rekla javno sad pred svima. Rekla je meni, nasam u jednom trenutku, ne bi li mi skrenula pažnju, mene je to izjedalo i mogu ti reći da je to jedan od glavnih faktora zašto nisam... Jovana, to mi sad malo preteruje, ja ništa toliko strašno nisam rekla. Jovana, nisam strašno. Ne. Ono što je ona meni rekla za tebe. Ja ništa toliko strašno nisam rekla. Anita zna da ja ništa nisam slagala. Drugo, ja nisam to rekla. Pa Matora kaže da je videla napolje da si slagala. Ne, Anita zna upravo da si ti slagala. Ja ništa nisam slagala. Mene si slagala. Ja čitala poruke, ja gledala, ja znala, ja pitala ljude. Ja ništa loše nisam rekla za ovu devojku. Šta je s tobom? Neću da ulazim u tu temu. U pitanju su neki ljudi napolju. Neću da ulazim ako me razumeš. Opet idemo, ja počnu Žano Klim. Ona je inače jako vešta ovde kada uđe u reality. Sa njene tačke gledišta je jako vešta. Inače, tako nije bilo ni prošli put kad sam ja pričala. Ja uvek sam ta koja priča laži, uvek se nešto s njene tačke gledišta nije desilo. Ima neke animozitete, ne znam zašto. Nema razloga, stvarno. Ja nemam lošu nameru prema njoj. Rekla, ona je čula to. Dakle, Žana je to čula, bila je sa nekom osobom koja je Žani to rekla. Žana tada u tom trenutku smo družili i rekla, meni lično, meni nasamo, e, samo da znaš, ne bih da ti ja utičem na to, znači moj si drug, mislim da trebaš to da znaš, ja sam rekla u redu. Kad sam izašla, to je jedan, ono kad me Šopićka pitala, ne kažem da je samo, naravno da je Anitino ponašanje i sve što nisam htjela, ali mi je to što ti kažeš negde bilo u glavi i to je jedina stvar koju sam ja imala potrebu negde da ispita. Ma to je totalno nebitna priča. Nebitno je, ali ti kažem samo da je i to još jedna stvar pored ove. Ne bih nikad je ništa nažao ovde uradila iz poštovanja prema prvenstveno našim prijateljima, drugarima, a drugo i prema tome što mi je žena stvarno u nekim trenucima kad sam bila jako psihički loše, bila tu.
Kakav god se sve izdržavao... Mislim da će i Anita i ona da popuste na te teme i da će shvatiti da ja ovde nisam nikakva pretnja, nema razloga ni za kakvom ljubomorom. Ne kažem ja da s tinama pretnja. Ne, ne mislim u bukvalnom smislu. Jovana zna u momentima da bude prebukvalna i preozbiljno da shvata neke stvari. Ja je to ne zameram, to je sklop i deo njene ličnosti. Pa to stvarno jeste. Da, da, držara, morim se. E, Darko, stvarno nema loših namera, to je to. Veram. Mi pričaš da ne poludeo. Ne mogu ništa ja njemu da pričam, zato što znam kakav je, brate. Ja, Marko, da mogu s njim da razumeš, normalno, kako on njemu kažem? Druže, njemu prešao preko Miljana, on se žalavio, tome što je meni to bio blam. Ja dođem i kažem, tvoj brate napio se, šta sad, razumem kako je to. Razumeš ti šta ti ja pričam? A razumem. Šta ja njemu bilo šta da kažem? Bilo šta. No, kažeš od početka. Ne... Jole. Dobroveče, Darko. Dobroveče, Jovana. Lepo izgledaš. Da li se tako hvala i osjećaš? Hvala puno, takođe. Hvala.